Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zanimanja i senke. Mi se nalazimo u domu, odnosno lepom radnom ateljeu gospođice Teodore Dekovske. Večeras govorimo o lepoti, pre svega ženskoj, ali i o magiji, o tome kako izgleda scenska i filmska maska, kako izgleda šminka i da li nam ona zapravo negde pruža samopouzdanje u onoj pravoj lepoti ili se lepota ipak nalazi na nekom drugom mestu. Ostanite sa nama i saznaćete. Teodora, dobroveče, dobrodošli u Zanimanja i senke i hvala vam na vašem vremenu. Hvala tebi, Marija. Hajde ovako da mi krenemo da na početku uvedemo gledaoce u priču, da im kažemo šta je to zapravo scenska maska i scenska šminka i filmska, kako to izgleda i od čega se sastoji? To nije mnogo daleko od obične šminke, ali to su samo neke nijanse u pitanju na koji način ćemo mi nešto bolje da dočaramo. Sam taj svet filma, pozorišta, nekada zahteva od glumaca da na što bolji i verodostojni, način iznesu svoju ulogu. Pa onda ja tu kao scenski masker ili šminker stajem na scenu i omogućujem im sve to da bude što bolje. Kako to zapravo izgleda s jedne strane za velikog znalca poput tebe, iako si mlada dama, ali smo se srele i napravile razgovor pre dve i po godine, ušla u taj svet umetnosti i dočaravanja svega toga i stavljanja u realan svet. Evo sada, kao neko ko se zaista stručno i profesionalno time bavi, kako to izgleda? Koliko je težak posao i kako se prave zapravo maske? Od čega? Prvo ću da ti odgovorim na to da moj posao, iako ne gledam kao posao, već je to zaista nešto što jako volim i svaki dan kada ustanem radujem se tom svom poslu, jer sam zaista zaljubljena u njega i nijedan taj radni dan meni nije radni dan i zaista mi nije teško. Da, srele smo se pre dve i po skoro tri godine. Još sam bila u neku ruku amater. I baš kada sam dobila tvoj poziv da ponovo snimamo, zaista me obradovalo to i odgledala sam te stare klipove i baš sam bila ponosna na sebe jer sam uznapredovala u tom svetu. I hvala ti na komplimentima koje si mi uputila. Šta obuhvata? Zavisno od toga da li je radila u pozorištu, da li je radila na filmskom setu, na snimanju spota. Opet nijanse su samo u pitanju da li ja radila kolor korekciju glumaca, da li radila neku masku, neku protetiku da dočaram povrede, da odradim taj starostni make-up, da nekog podmladim ili uglavnom žene to najviše vole, to je najprisutnije u mom poslu, da. Ili pak da dodam nekome par godina. Tako da to je sve jako lepo na svoj neki način. Ne gledam ga kao posao, to volim i nadam se da ću još bolje biti u tome. I sa jedne strane to za tebe jeste jedna lepa, kreativna igra, ali igra kojoj može da pristupi samo neko ko jako dobro poznaje taj posao. Koliko je to težak posao zapravo? Treba mnogo mašte i treba mnogo kreativnosti. U par navrata sam imala situaciju da radim na nekom projektu i ja dobijem šta je moj zadatak. Ali ja to sve zapravo treba da dovedem do tančina, tačno da iznesem taj svoj rad na što bolji način, da što bolje objasnim tu, da što bolje plasiram tu poruku svog rada. Imala sam situacija da mi je mozak pregoreo i krenuo da varniči, jer je s te strane je malo umno, naporno, jer treba zaista imati ideja i treba biti načitan, treba gledati nove filme, treba biti u korak sa vremenom i sa filmovima i sa muzikom, treba pratiti svoje kolege kako rade, ali nikako upoređivati. U početku sam upoređivala svoj rad sa radom svojih kolega, ali sam zapravo, zahvaljujući njima, krenula i da učim o svom radu i o svojoj tehnici, da imam taj neki svoj mini brand koji se nadam da će biti još veći jednog dana. Da, tvoj rad jeste veoma kvalitetan i baš mi je zanimalo gde pronalaziš inspiraciju, odnosno
kada ćeš napraviti neku masku, kada ćeš, kao što si malo čas govorila, nekome dodati ili oduzeti godine, ili ako treba da se dočara neki lik, neka ličnost možda iz istorije ili neka konkretna uloga, kako ti to znaš, odnosno po čemu se to upravljaš da će taj lik baš tako izgledati, jer činjenica je da i na filmu i u pozorištu, bilo kojoj toj fikciji koju posmatramo, maske nas u mnogome onako upućuju i uvode u taj svet i uvode nas u priču. Pa znaš kako, inspiracija, meni trenutno glavna inspiracija leži u ljubavi i u tome kako se ja zapravo u tom trenutku osjećam. Ranije sam inspiraciju vukla iz tih nekih negativnih stvari, da li to bila loša ocena u školi, kasnije na fakultetu, pa sam onda videla da mi tu ta kreativna energija ide na negativno. Pa hajde da se osvrnem na nešto lepše, hajde na sreću, na ljubav, na radost. Pa sam sad iz toga krenula da crpim tu svoju lepu i pozitivnu kreativnu energiju. I uvidela sam zaista veliki napredak opet u radu. Bolje dočaravam te maske i te uloge i pomažem i glumcima na setu i u pozorištu. Devojke sa kojima radim na snimanjima, jednostavno kada njoj prenesem tu svoju pozitivu i ljubav, ja onda tu nemam mnogo posla. Ona je već lepo raspoložena, pozitivna, ja tu imam samo par sitnica. Umeđu vremenu, onako kako kažu dobar glas, daleko se čuje, ali dobar i kvalitetan rad jako brzo osvaja sve one kojima je potrebno, tako da ti nisi poznata, tražena i popularna samo u Nišu, nego si počela da osvajaš tržište širom Srbije, pre svega kada je reč i o šminkanju i o maskama. Pa kako to izgleda i jesi ti zadovoljna? Jako sam zadovoljna jer opet nisam očekivala tako veliki napredak za toliko malo godina. Ja imam samo 21 godinu. Uspela sam da proširim svoje ime što u mom rodnom gradu, u Nišu. Uspela sam da se prebacim i do Beograda i do Novog Sada, da radim i na periferiji našeg grada. Tako da sam jako zadovoljna jer se čulo za mene. I valjda i zato što mi je samo prezime Dekovska specifično, pa se opet ostane ljudima u glavi. Tako da jako sam zadovoljna i zahvalna na svom dosadašnjem uspehu. E sad, ono što je lepo pomenuti je rad na nekim veoma ozbiljnim i lepim projektima, pre svega naši prijatelji iz benda Kerber, za novu pesmu, eto. Bestraga sve, da. Bestraga sve, da. Ti si radila. Ja sam radila na snimanju njihove nove pesme povodom 40 godina od osnivanja grupe Kerber. Imala sam prilike sa svim članovima iz benda i da se upoznam i da razgovaram i da provedem i vreme sa njima, i to su zaista divni ljudi sa toliko zanimljivih i poučnih priča, jer su zaista dosta prošli kroz taj svoj rad i svako ima svoju karijeru i ostvarenje na tom planu. Rad sa njima je meni do sada najveće iskustvo koje sam imala. Zahvalna sam na tome i maska koju sam radila, zapravo radio je naš najveći filmski i scenski masker Miroslav Lakobrija, sa kojim sam i do sada imala prilike već da sarađujem, pa smo se još jednom sreli i zajedno radili na masci Kerbera koju je Gale nosio u spotu. Ja sam bila tu više zadužena za šminkanje članova benda na snimanju, tako da to je jako jedno predivno iskustvo i najlepše iskustvo koje sam mogla da zavedem u svoj CV. Da, i jako lepo, mi smo i spot imali prilike da vidimo, a i lepo je sa njihove strane što su ostali onako lokal patriote. Eto, ti si radila šminku i masku, naš prijatelj i poznati pisac Miloš Petković je radio priču, zapravo po kojoj su oni uradili pesmu i spot, i lepo je što je sve to nekako u našem gradu. Pa, treba malo da se čuje i za Niš. I verujem da je naš grad jedno jako lepo mesto, ali ne dovoljno otkriveno. I nisam ja jedina sa ovoliko talenta i nisam ja jedina koja se ovde trudi i verujem da je Niš nekako ispao iz fokusa. I padalo mi je na pamet da
oprobam svoj rad van grada. Ali, i to sam bila i čvrsto rešena u jednom trenutku, ali definitivno sam shvatila da mi je ovde mesto. I da ovde imam sav mogući prostor koji mogu da poželim da baš tu širim svoj rad, posao i povučem malo pažnje na naš grad. Pa ja mislim da je to i fair sa jedne strane i Niš zaslužuje da ima dobar kvalitet kao i što ima, tako da i mi ovde trebamo, imamo potrebu za takvim mladim ljudima koji veoma odgovorno i kvalitetno rade svoj posao. Da li su se negde trendovi malo promenili? Prema kome se mi to upravljamo? Da li pratimo trendove Evrope, Amerike, nekog zapada ili možda Španije? Imamo li negde onako kad devojka dođe na šminkanje ili je potrebno da nešto baš konkretno uradiš na nekom setu da bude više njih i da isto budu našminkane? Imamo li nešto da neko dođe i kaže ne znam, hoću da se našminkam kao Amerikanka ili hoću da izgledam kao J.Lo ili imamo li taj trend koji je najpopularniji? Ono što žene najčešće traže kada se radi o klasičnom make-upu je taj neki zapadnjački izgled. Punih usana, punih jagodica, velikih očiju i to je nešto što se klasičnog make-upa tiče kada je reč o snimanju, kakvo god ono bilo. Zavisi od scenarija, zavisi od priče koja se tu priča. Tako da ima svega, istoka i zapada i Brazila, ali da pratimo trendovi, nešto što je najlepši i najtraženiji je taj neki senzualan i orijentalan izgled, poput onih Brazilki sa tamnim tenom, nepreterano šminke, te žene zaista jesu najlepše. Tako da uvek su osunčane i uvek su pokraj mora, zato jesu najlepše. Kako je tvoje iskustvo? Šta je pokazalo? Za šminku znamo da je čudo. Bukvalno imali smo prilike da vidimo onako kako izgledaju pa i svetske velike zvezde bez šminke i sa šminkom. Čak je neko vreme postoji i onaj trend, videla si sigurno krompir najobičniji koji... Jesam, da. Kome su kasnije naneli šminku. Koliko može krompir da bude lep sa šminkom. Tako da, kako je tvoje iskustvo vezano upravo za to koliko je šminka zapravo čudesna i koliko može da nas izmeni i da li nam negde, ajde kada govorimo na primjer o ženama, da li nam negde zapravo upravo šminka pruža to samopouzdanje i sigurnost? Moram da krenem od tog samopouzdanja. Volim šminku i svaka žena voli i želi da bude lepa i našminkana i tad se osjeća najsamopouzdanije i sebi je najlepša. Ali je nebitna. To je opet maska, šminka kao šminka je samo maska i samo taj neki paravan za neka eventualna nezadovoljstva i nedostatke koje samo mi vidimo kod sebe. I baš sam i radila na jednom kratkom videoklipu gde sam govorila sa drugim ženama, zašto one vole sebe. Samo sam ih dovela na snimanje, stavila ih u fotelju i nisu znala o čemu se radi, kamera je upaljena i ja sam njima postavila pitanje zašto ti voliš sebe. Svako od njih je bila zbunjena jer nije očekivala tako nešto. I kako je si odgovore dobila? Da vole sebe zato što su stabilne, zato što su iskrene prema sebi, jer iskrenost je iskrenost prema sebi je uzročno posljedično povezana sa iskrenošću i prema ostalima. Zato što je nečija sestra, zato što je nečija prijateljica, niko to nije rekao zato što sam lepa ili zato što imam najlepšu kosu. Govorile su o toj unutrašnjoj lepoti koja je ipak na kraju dana najlepša i najbitnija. Ali činjenica je možda negde, možda ja sad grešim, da su one pre svega bile u tom trenutku zadovoljne svojim fizičkim izgledom. Pa bile su našminkane, bile su lepo odevene, ostavile su utisak da se lepo osjećaju i sigurno, ali kada sam im postavila pitanje o samoj njihovoj suštini, bile su zbunjene, iznenađene i nasmejene, da li su se branile smehom jer nisu znale šta da kažu, ali opet na kraju krajeva sam im ubacila taj crv sumnje da se zapitaju zašto zapravo vole sebe. Jer je stvarno najbitnije da se na kraju dana pogleda svako od nas, ja i ti, ogledalo i
bude srećan sobom i da bude sebi lep. Da li bio našminkan ili ne. Upravo tako je. Sad, jesi li ti zadovoljna s obzirom na to da jako puno ulažeš u svoj posao i vremena i truda, napreduješ i zaista si dostigla jedan ovako veoma visok, praktično vrhunski nivo u ovom poslu. Hvala. Nema na čemu, to su činjenice. Činjenice da je to tako. Konstantno napreduješ, učiš kroz svoj rad i nadograđuješ se, a sa druge strane ti si još uvek student. Kako uklapaš sve to i jesi li zadovoljna ovim što pružaš i što si dostigla do sada? Na polju svog posla sam stvarno najzadovoljnija koliko mogu da budem u ovom trenutku, jer opet ponavljam se, ali toliko sam mlada, toliko stvari već uspela da ostvarim, ponosna sam na sebe. Uspem da uklapim i fakultet u 100. Možda ne onoliko dobro koliko bih ja volela. U prvoj godini dok mi je posao bio na malo nižoj lestvici, ocene su mi bile više. Sada kada sam povećala posao, ocene su ipak malo manje. I znam ja da na kraju niko neće da me pita ko je moj prosek bio, ali pokušavam i trudim se da spojim lepo i korisno, pa da naučim koliko mogu sa fakulteta i da naučim najviše što mogu o svom poslu i u njemu. Tako da uklapam jedno i drugo i trudim se da negde na kraju, kada uzmem diplomu u ruke, znam da ja tad ne prestajem da učim. Ja tek tada treba da shvatim da tek treba da krenem da učim. I svaki dan učim u poslu, tako da verujem da ćemo se ponovo videti za par godina i da ćemo imati prilike ponovo da pričamo gde sam tada stigla. Naravno, ja se nadam da hoćemo i da ćemo imati priliku i haha, o čemu da govorimo, jer karijera tek jeste pred tobom. Sada, evo, mnoge ljude sam pitala koji su u prethodnom periodu gostovali u mojoj emisiji, je li korona nešto promenila? Šta si radila za vreme karantina? Jesi li radila svoj posao? Jesi li stopirala? Jel te poremetila u nečemu? Jesi naučila neku novu veštinu? Jesi li prenela znanje nekom? Dakle, šta si u tom profesionalnom smislu, naravno, radila? Poslednja godina me izbacila totalno iz koloseka i mislila sam da neću uspeti da uradim ništa. Za vreme vanrednog stanja, 2 ili 3 meseca, koliko je ono trajalo, sam imala svo vreme ovog sveta da se posvetim sebi i svom fakultetu i da usavršavam te neke svoje veštine u poslu. Nakon okončanja vanrednog stanja mislila sam da neće biti posla ni šminkanja, ni edukacija, ni snimanja, a bilo ga je. Bilo ga je, naravno, uz poštovanje svih epidemioloških mera, ali posla je bilo. I upoznala sam i toliko divne ljude i radila na toliko prelepih stvari. Tako da nije mnogo. Kao da tih 3 meseca koje sam provela kući, sam kasnije nadoknadila sa pregršt posla. Tako da nije uticalo na mene. A kada bismo govorili o nekom nastupajućem periodu koji nam dolazi, kakvi su tvoji planovi? U planu imam već 2 projekta. Jedan je u toku i radim na njemu. Radim na planiranju tih maski koje treba da se... Radi se o kratkometražnom filmu i to mi je sad trenutno u glavi. Radim na tome. Dobro. Nakon toga, na proleće, kreće snimanje jednog muzičkog spota. Tako da u narednih mesec ili 2 imam već planova i posla, a za kasnije vidjet ćemo. I kakav bi savjet dala mladim ljudima koji bi voleli sa jedne strane da prate svoje snove i da rade ono što bi voleli, kao što se ti ostvaruješ u tom smislu da zaista stručno i kvalitetno radiš ono što voliš, pa samim tim i svoj maksimum daješ i zadovoljna si, a sa druge strane nekim, pre svega, ajde da tako se skoncentrišemo, ženama, kao što si malo čas rekla, ono, zašto bi trebale da volimo sebe i šta je to u lepoti najbitnije? Savet mladima od mlade. Da ipak probaju i usude se da rade ono što vole. Jer ako rade ono što vole,
opet kažem, to neće gledati kao posao i neće im teško pasti. I ovo gde sam ja sada je meni pre svega 3 ili 4 godine delovalo nemoguće. A verujem da mi je samo dovoljno bilo da iskreno i jako to poželim. Ima to neke veze, čuje to neko i zaista ispuni tu želju. I kada dovoljno jako iskreno to poželiš, samo ti ostaje da radiš na tome i da se opustiš, jer to će doći. Jer ako je to zaista ono što voliš. A zašto zapravo treba da volimo sebe? Opet, citirat ću i svoje žene i reći ću nešto svoje. Nečija sam sestra, nečija sam drugarica, nečija sam slučajna prolaznica i treba biti ponosna na sebe. Ne samo zato što radiš nešto u životu, već zato što ipak se usudiš da ujutro ustaneš iz kreveta. Ne obraćamo pažnju na te sitnice, a sitnice su zapravo i najbitnije. I kliše, verovatno kad to kažem, ali zapravo su i ti kliše i najtačniji. Tako da treba voleti sebe onako kako se najbliži vole, a bliže od samog sebe nemaš. I treba biti zadovoljan sobom, a i ako nismo, za bilo koju vrstu ili nedostataka, ili nesigurnosti, ili momenta kad zaista želimo da zablistamo, tu je Teodora i tu je Šminka. Tako je. Hvala najlepše. Hvala tebe, Marija.